Ona je producent, pisac, ali i prevodilac. I pre nekoliko dana na Belefu predstavila je knjigu Zbirku priča, priče iz Montevidea. Čudno, čudesno, čudovišno. Moja gošća je radila i izbor i prevod priča Marija Benedetija. Ona je Milena Trobožić-Garfield i gošća je Uranka. Milena, dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. A je li vruće napolju? Katastrofalno. Znači, bit će najtopliji dan ipak kako predviđaju meteorolozi. Baš tropski. Da. Pošto vi živite na relaciji Amerika-Srbija, ne znam gde vam je bolje da se sad nalazite. U Srbiji ili u Americi? Vidjeli ste šta se dešava u Americi? Požari? U Americi na zapadnoj obali je kataklizma. Mislim da je pre neki dan bilo 54 Celzijusa ili 134 Farenhajta. Kažu da su brojni delovi autoputeva zatvoreni upravo zbog bezbednosti. Ali na istočnoj obali baš su juče sam se čula sa ćerkom i nekim prijateljima je relativno ok, mislim podnošljivo, da. 9. jula je bila promocija i šta vas je navelo da sa kolegom Bojanom Anđićem prevedete priče Marija Benedetija? Branko Anđić, u stvari, moram da se ispravim, je pisac pogovora, a zajedno sa Ksenijom Bilbijom sam prevela. Pa vidite, to je u stvari reprint. Ta knjiga je davno objavljena, sam ja ne volim da govorim. Koliko davno? Koliko, prekoliko? Ne, par decenija. Ma čim se sećamo, nije tako davno. Ali ona je bila u izdanju Prosvete, kad je Prosveta objavljivala ove latinoameričke pisce koji pripadaju latinoameričkom bumu. I sada se jedan izdavač zainteresovao da to ponovo objavi, zato što su te priče zaista neprolazne, duhovite su, neke govore naravno o svakodnevici Montevideo, Urugvaja, neke govore i o vremenu diktature, neke su kao da su napisane danas, mislim, mogu se čitati. Kratke su, efektne. Benedeti je najveći urugvajski pisac i dok je bio živ, on je držao promocije u shopping molovima, na stadionima, toliko je on omiljen bio i popularan. I nema deteta, ja mislim, u Urugvaju koje ne zna neku Benedetijevu pesmu na pamet. Dakle, on je prosto najveći nacionalni urugvajski pisac. A kako bi ga mi predstavili ovde u publici u Srbiji? Pa ja bih rekla da je on nešto između, znate, Duška Radovića, kratkih tih duhovitih opaski koje se odnose na život grada Montevidea. A pošto je Montevideo umeđu vremenu postao nekako mnogo prisutniji u našoj svesti zahvaljujući serijama i filmu o futbolu koji je radio Bijelo Ogrlić, tako da sad odjednom ta reč Montevideo čini mi se ljudima mnogo više znači nego kad je knjiga prvi put objavljena. I nekako te priče podsjećaju na priče o Beogradu. Znači, kao što su neki naši pisci bili pisci Beograda, eto, pominjem Duška Radovića, pošto je sad i neka uskoro, mislim, sledeće godine neka godišnjica njegovog rođenja, stogodišnjica ili tako nešto, a Benedeti je taj urbani pisac Urugvaja, odnosno Montevidea, i ovo je jedna divna knjiga za eto, čak i za letnje dane, zato što možete da je čitate na preskok, neke priče su romantične, neke su začudne, neke su fantastične, neke su politične. U svakom slučaju čudne. Čudne, ali zabavne. On je jako, jako popularan pisac bio. Kažu da je Benedeti kao i Čehov, da ume da napiše priču ni od čega, ni iz čega, a također i da veliku priču predstavi kao malu buru u čaši vode. I šta je danas ta bura? Šta bi bila bura? Ja mislim da sve njegove priče, to je vrlo dobro pitanje, šta je danas ta bura? Prvo, on ima te priče koje su političke, znači, koje su nastale u vreme diktature, a ta
ono što je karakteristično za njega, to je ta potraga za identitetom, za urugvajskim identitetom. Šta je to što čini Urugvaj specifičnim u odnosu na Argentinu, u odnosu ta potraga za identitetom. Mislim da je to ono što je i karakteristično za njegove priče i neka neočekivano otkriće. U svakoj priči imate neki twist koji vas iznenadi na kraju. Nešto što vam smalo kao, aha, to je znači u pitanju. Zato su one tako čudne. Dakle, ima nepredvidivosti, potpuno. Ima, da. Ja imam nekih priča. Postoji jedna priča koju jako volim, koja se zove Samo za predmete, koja je napisana samo kroz nabrajanje predmeta u jednoj sobi. Znači, ako bi sada čovek ušao u ovu sobu, video bi crveni prekrivač preko kreveta, orman na kome su ploče, Bessie Smith, gramofon, knjige, tako dalje. On vas vodi, samo nabraja šta bi neko video i na kraju video bi na krevetu mladića koji leži nepokretan, jedan rešo zavrnut na gas koji je pušten gas i jedno pocepano pismo i onda delovi tog pisma vam u stvari govore da je znači, bez da on ispriča priču, on samo kroz predmete ispriča tu priču da ga je neka devojka napustila i da on je, eto, nije mogao da preživi taj rastanak. Znači, to je jedan vrlo neobičan postupak. Zatim ima priča koja se zove Ostalo je prašuma, koja govori o tome sukobu identiteta gde je o čoveku koji dolazi u Ameriku iz Južne Amerike, iz Urugvaja i sad taj doživljaj Amerike u Njujorku, pa doživljaj male Amerike, provincijalne Amerike u Albuquerqueu i taj sudar identiteta latino i severnoameričko. Vrlo dobra priča. Zanimljivih priča, zanimljivih zaista. Da. Zanimljivo je bilo i na Belefu. Belef, ja moram da kažem, pošto možda sam malo subjektivna, pošto sam bila i član upravnog odbora, da, ali mislim da je Beograd blistao ove godine na Belefu. Zaista blistao. Prvo sa tim Kalemegdanom, tom scenom na Kalemegdanu koji je veličanstven, prosto samo ambijent, jeli, na kojoj su se odvijale i predstave, i jazz koncerti, da ne govorimo o tome što je došla Elina Garanča i što smo imali 5000 ljudi na Tašmajdanu u Beogradu. To je bio praznik. Praznik zaista i vrhunac i praznik kulture. Zaista je Beograd bio kao pokretni praznik. Ja sam imala intervju preko Zuma sa nekom organizacijom našom iz Njujorka koja se bavi promocijom naše kulture. Oni su bili ushićeni samo tim opisom šta se sve ovog leta na Belefu dešavalo i kako je Beograd oživao. I koliko se publika zaista radovala. A kada sad završen je 29. Belef? Mislim, nastavlja se u avgustu, ali samo koncertima. Da, to pričali smo o tome, da, to znamo. Nego kada bi sad vas neko pitao, šta je za vas najinteresantniji događaj, šta je najinteresantnije što ste videli na 29. Belefu? Pa, kažem, Garanča... Ako uzmem uopšte činjenicu da je i održan, što je bilo fantastično. Pa to je, moram da vam kažem, Ksenija Bilbija, koja je sa mnom napravila izbor i prevela knjigu. Ona je profesor u Americi, najvećem fakultetu u Madisonu. I ona je bila na nekoj konferencijskom kolu sa ljudima iz Madrida, iz Čilea, iz Italije i iz Portugala. I rekla je, ja se izvinjam, ja moram sad da prekinem, ja idem u pozorište. Na što su oni bili u šoku svi. Kako ideš u pozorište? Gde ideš u pozorište? Ona kaže, pa u Beogradu. Mislim, svi su još uvek u lockdown, svi su još uvek zatvoreni i onda smo morali da ona me mola da je slikam i da im pošaljem da bi je verovali, jer nije jedna od tih zemalja. Oni, ideš u pozorište, kakav praznik. I ako me pitate šta mi je vrhunac Belefa, naravno Garanča, jer ona velika, velika zvezda došla u Beograd. Ta količina publike koja je tamo bila mi je pokazala da mi imamo svetsku publiku koja zna svetska imena. To je bio vrhunac, apsolutno vrhunac Belefa sa novosadskim, sa orkestrom iz Srpskog narodnog pozorišta.
u Novom Sadu koji je fenomenalno svirao. Eto, to i možda i naravno predstava čuvena, mislim sad čuvena predstava u avionu, to je bila jedina produkcija Belefa koja je izazvala malu pometnju u medijima. Pa nije malo, nego veliko. Pa, da, zato što su... Interesovanje je bilo fantastično. Da, ali neki mediji su to preneli kao da se stvarno nešto desilo u avionu. Jeste, bili su zbunjeni u početku. Bili su zbunjeni, tako da... Brojni natpisi na portalima su bili drama, znamo svi ga. Jeste, tako da... Ali to je odličan bio i PR posao. Izuzetan PR, tako da to posjeća na one neke Orson Welles što je još radio sa Ratom svetova. I to je bilo isto jako uzbudljivo i neobično predstavu u avionu. Tako da, eto, te dve stvari bih izdvojila. Sada kad pominjete Galinu Ranču, upoznali ste je, pretpostavljam, sada kad je bilo... Pa, mislim, da, bili smo na nekoj... Kakva je ona ovako, mimo scene? Pa, ne mogu da kažem, to je zaista u velikom, velika grupa, ali, mislim, vrlo... Kada vas to pitam, mislim, znate kako zvezde znaju da imaju zahteve, pa one čuvene liste, pa to, šta je bilo? Pa imala i ona zahteve, na primjer. Šta je, pa to ona se interesuje, dajte, znate kakvi su ljudi, to ih najviše interesuje. Ona, tačno, koja vrsta vode, kakva voda, ne znam, vitamini, odvojena garderoba, čak nije htjela da bude, njen muž je dirigent. I oni zajedno nastupaju, ali ona ne želi uopšte da bude s njim. Mi smo ih stavili u istu garderobu, ona rekla ne dolazi u obzir. I onda je moralo u poslednji čas da se uradi, da ih razdvojimo, jer njoj treba koncentracije i tako. Ona je veliki profesionalac, to su vrhunski profesionalci, kao i, na primjer, imali smo i Mehtu sad u Beogradu, bila sam na tom koncertu kao slušalac. I to je bio isto veliki, veliki događaj u Beogradu. Znači, prosto Beograd je, kažem, ovog leta blista. Kao što smo rekli da živite na toj relaciji SAD-Srbija, kako tamo, kada pričate sa vašim prijateljima, Amerikancima, ili svima onima koji nisu u Srbiji, šta je ono što vas oni najčešće pitaju o Srbiji? Pa... Pa šta da vam kažem, mislim, ranije... Koliko uopšte znaju? Ne znaju ništa. Ne znaju, znaju vrlo malo. Nažalost, znaju uglavnom... Jel bar znaju da je u Evropi? Znaju i znaju. Nažalost, kad sam došla, znali su uglavnom negativne stvari. To je bilo pre 20 godina, uglavnom negativne. I uglavnom su me pitali, jeli, kako je sad, jeli bezbedno, jeli okej, jel se sve završilo, jel sam došla odmah posle NATO bombardovanja. I sećam se, jednom smo se vraćali, moj suprug i ja, bila je neka velika kiša i išli smo kući i stavio je, pošto je Pentagon u blizini, ja živim u Vašingtonu, i stavio je neki oficir i nešto je kasnio taj autobus i moj muž stane kao, pošto pljušti i poveze ga kolima kao da pita ga, išao u istom pravcu i kad je on ušao u kolo, ja kažem, a pa drago mi, ali mi smo se već upoznali. On kaže, kako mi... Rekao je kao, ja sam vazduhoplovni oficir. Kažem, pa kako se nismo upoznali? Samo vi ste bili gore, a ja sam bila dole. Tako kao, mislim, referišući se na to bombardovanje. Ali sada, mislim, se znaju, naravno, Đokovića. Mislim, to je broj jedan i to svi moji prijatelji. Pa kad znaju što ne navijaju. Pa neki i navijaju, neki i navijaju. A ono što je, na primjer, Amerikancima neobično, pošto se ja bavim kulturom, znate, onda oni me stalno ispituju šta se dešava, kako... Njima je jako neobično da kod nas postoji državna podrška kulturi. Na primjer, moj prijatelj koji je reditelj iz Njujorka, sad sam nešto pregovarala s njim da dođe eventualno da režira u Beogradu u Narodno pozorište, pošto sam u upravnom odboru. On nije mogao da veruje da za vreme korone su ljudi ostali na platama, to tamo naravno ne postoji. I bilo je strašno, još uvijek je strašno za umetnike. Tako da, eto, te neke stvari ih iznenađuju, neočekivane su im da je kultura tako živa, da je toliko podržana. Nisu nam bar malo zavideli.
Zavide i tekako. Zavide nam i tekako, naročito umetnici. Pa kako je moguće plata? Mislim, to ne postoji kao kategorija. Imate projekat, radite 3 meseca, 4 meseca, doviđenja. Recimo, neki orkestri angažuju na duže, ali recimo Nacionalna filharmonija, Vašingtonska, kako je počela korona, iako su ljudi u stalnom angažmanu, da tako kažem, ako nema koncerta, nema plate, dvoje ljudi koji su oboje muzičari, oboje iz filharmonije, od dana današnjih nemaju platu. Imaju dvoje dece, šetaju pse, čuvaju tuđu decu, ne znam, ona šije nešto. Mislim, to je tako i oni ne mogu da veruju kakve mi ipak imamo uslove. Druga stvar, kultura je dostupna. Razumete, tamo je kultura jako skupa. Mislim, da odete u pozorište, da govorimo opera, metropoliten, muzeji, to su sve vrlo skupe karte. Znači, to za mlade ljude, znate, ako vi treba da odvojite 50-60 dolara za momu, tvoje ljudi, to je 100 dolara, ako dovedete decu, to je, mislim, karte na brodu. Veliki izdatak. Veliki izdatak. Pa veliki. I to govorim sada o nekim, recimo čak i nekim repertorskim pozorištima koji nisu u Broadway isto. Karte su 70, 100, 120. A na Broadwayu, karte moja prijateljica je rekla za Hamilton, to je bio najveći hit u posljednje vreme, musical, je rekla, jao, tako smo jeftino prošli, za nas četvoro samo 2000 dolara. Pa vi vidite koje mi privilegije neke imamo. Zaista. Da, da, da. Moja mama koja je penzioner može da ode u pozorište, može na koncert, može, ima puno stvari koje su čak i besplatne ovde, izložbe i tako dalje. Tako da moja čerka je sad bila, pa je išla u operu, pa je bila Noć knjige, pa su bili Dani muzeja, kad je isto sve bilo besplatno. Jeste, nekako, zaista na mnogim poljima mi ovde nismo osetili u toj pravoj meri kako su u Zapadnoj Evropi i u Americi osetili. Naravno. A kad se vraćate u Ameriku? Kad se vraćate? Vraćam se u septembru, da ću provesti celo leto, jer sam imala i neke poslove, malo familije, pošto se dugo nismo videli zbog korone i tako, i onda čerka je došla i eto. Lepo ste se organizovali. Lepo smo se organizovali i 1. septembra se vraćamo u Ameriku, pa onda opet vidjet ćemo. Zavisno od situacije. Hvala za interes za knjigu. Ja bi stvarno volila da preporučujem i od srca čitaocima. I mi se pridružujemo preporukama i hvala što ste bili gošće. Hvala vama mnogo, hvala vama.